kako se izlačimo, tako iđu prve borbe odmah. Prva borba. Vučko. Vučko bode sa. Piš neka, pišti. Vučko odmah. Vučko odmah. Vučko odmah. Da, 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 piši odmah. Lako, kao polako, gde? Piši odmah vlasnika. Ne, vlasnika piši. Urban vlasnika piši. Ja, piši odmah. Znaš čim? Vučko bode sa Zeća Angilana Spajića. Ovo je nova borba. A moj kilan je štele, super. Moj kilan je. Jel baš to bi? Valja će boj izbogat studij. Putar, Kiće, Kavadiće, Liozi. Putar, činu putar. Putar, bode sa Milko, on pulji iza. Mikrofon, ja pitat ću paru sve. Pročitat će kad završi. Daj mi radu, nemoj ni izvlačiti. Kako je ovo, kaši? Kolo obrane je Milanov. Eto ti sam. Eto ti rane, kad se pita. Hvala, ljudi, izlužde. Radimo, radimo. Otvori sad smiš. Pa snima. Gdje smo si? Lijepo gledaj. Kolo bode sa Brizan Antonija i tome. Eti Boga. Što ovo? Ja sam mišao Tadić, ali... Stipo. Odbira se. Kako? Gdje sam? To je treća, prosim prijatelj, druga ili treća? Da, mi je najteže. Treća, tri su izučene. Kada se snima, ja sam ovaj izvlačio, gledaj u telefon. Pukan od Bilandžije. Vidim, da vidim kako znam. Nemoj ti, tako, samo ti tako. Tuš tamo da čovjek. Ajde, daj mene, Paris. Ko je to sljedećan? Kukan. Zlatorog i Ulin. Kukan. Nek ja će ga boli. Da se on pogledu. Ono je najstrednije kada je došao. Garim sa Rajko. To je ostao, ja i... Ila sa Luk i... Pet. Tadi. Tadi, je. Protiv. Zekonja tadi. Jes. Crni u slogu. Zirata i... U domova... Ne, onda četvrta, pa i rekla sam. Oni nije zlipa, ne gledam. Ne, ovo je. Crni boć, sluši, sluči. Moji su svi. Brki Andrija ti. Filata slobada. Filata slobada. Eto vidiš. Ko je slobada? Filat. Bude! Ajde, vidi mu je sretno. Gdje ste i po? Živio. Sretno. Živli. Bože, dobro. Stigo si. Sada je podne, u podne i po, iđe prva borba počinje. Podne i po. Jozu, Jozu. Aj prvo. Dobro.